znam šta meni Sora na prvi končulica rekla. To ne bi nikada otkrila, to što mi je ispričala u kazini. Ali moram reći da većina njih greši u kući. Kad kažu da Filip nije zaljubljen ni u jednu devojku. Zašto? Zato što on čim je ušao u reality, on je poljubio Zoranu, spavao je sa njom. Neću ulazim u detalje, znam sve šta je bilo, ali on sigurno nije zaljubljen ni u jednu. On je u reality da ide od jedne do druge i to. On ne može da se zaljubi takav. To je njemu samo navika. Pa čim je se ljubio sa Zoranom. I znaš šta sam primila zimu? Pa ima par nedelja prije nego što će ući Marijana. Možda nedelju dana. Ona je išla nazad, Zorana lako igra i ide nazad. A Filip ide prema njoj. I onako se joj nabacio. Ona ga ignoriš i gura ga od sebe. Pa onda nema smoki. Onda nema priče ovdje. On možda bi spao. Pa naravno. Pa znaš možda pravi priču da bi opstao ovdje. Pa mora. A što mi će zakriju njega? Pa ne, mislim, to je sve marketing.